Velika izlaznost zabeležena je na gotovo svim biralištima u Vojvodini. Na jednom glasačkom mestu u Novom Sadu je i naša novinarka Ana Mudranić. Ana, šta kažu na biračkom mestu na kom se nalaziš? Da li je i u prvim popodnevnim satima zabeležena veliki odziv građana? Tamara, veliki odziv građana zabeležen je na biračkom mestu 104 koje se nalazi u osnovnoj školi Ivan Gundulić u Novom Sadu, a do ovog trenutka izašlo je negde oko 650 ljudi da glasa. Prema podacima koje imamo do 14 časova Gradske izborne komisije, na novosadskim biralištima glasalo je 33,32% birača. Više o detaljima kakva je situacija na biračkom mestu 104 ovde u osnovnoj školi Ivan Gundulić sa predsjednikom biračkog mesta 104 Goranom Bojovićem. Gorane, dobar dan. Dobar dan, želim. Od 7 časova, od kako su otvorena biračka mesta u Novom Sadu, da li ovde sve protiče regularno u redu? Da, mi smo na vreme otvorili naše biračko mesto i sve protiče u najboljem redu bez ikakvih problema i zakonskih nesuglasica. Izlaznost je izuzetno dobra, posjećenost građana je jako velika. Do sada je izašlo nešto više od 650 birača, što ukazuje na veliki odziv građana. Vidimo ovdje i veliki red, koliko se čeka? Pa čeka se sigurno i do 40 minuta, s obzirom da je naše biračko mesto jedno od najvećih u ovoj našoj školi, tako da negde oko 40 minuta se čeka. Da li je do sada bilo nekih nepravilnosti? Za sada nismo zabeležili nikakvu nepravilnost, sve teče u najboljem redu i zaista odziv građana je jako veliki. Treba da podsjetimo svakako da do 20 časova svi mogu da dođu da glasaju, oni koji su na ovom biračkom mestu, potrebno je da ponesu važeću dokumentaciju. Tako je, ličnu kartu važeću ili putnu ispravu važeću također do 20 časova, svi su dobrodošli. Hvala vam najlepše, Gorane, i srećno do 20. Hvala vam. Eto, dakle, čuli ste i kakva je situacija ovde na biračkom mestu 104 u osnovnoj školi Ivan Gundulić u Novom Sadu. Velika zainteresovanost glasača, više od 650 ljudi izašlo je da obavi svoju građansku dužnost. Podsjetit ćemo, dakle, do 14 časova prema posljednjim podacima Gradske izborne komisije u Novom Sadu izašlo je 33,32% glasača, a pravo na glasanje u Novom Sadu ima tačno 331.602 čoveka. Toliko za ovo javljanje. Mi se čujemo ponovo u 17 časova. Studio. Hvala, Ana, tebi i tvom sagovorniku.